Prošlog vikenda učestvovali smo na prvom ciklokrosu za ovu sezonu, odnosno sezonu 2019-2020. Trka je bila u organizaciji biciklističkog kluba Sombor, znači trka se vozila u Somboru, u jednom njihovom parku. To je disciplina koja je, zove se ciklokros i vozi se uglavnom u zimskom periodu, kombinacija je biciklizma i atletike, odnosno biciklistička trka koja se vozi u parkovima gde imaju prepreka, stepenica i tako nekih prepreka za teže vožnju bicikla, međutim krug je malo kraći, odnosno bude oko 2000 metara i ovaj, u zavisnosti od kategorije vozi se određeni broj krugova. Mi smo učestvovali kao klub sa svim kategorijama, imali smo od poletaraca do kadeta i ovaj, mogu da kažem da smo imali značajne rezultate. Naši poletarci su osvojili sva prva tri mesta, onda Lana Todorović je zauzela treće mesto kod kadetkinja, onda Sonja Božinović je kod mlađih kadetkinja treće mesto, Anja Babić je druga kod poletarki, Uroš Pantić je bio prvi kod mlađih poletaraca i tako dalje i tako dalje. Mogu da kažem da je odličnu vožnju vozio i naš Miloš Ilić, koji je imao mali peh sa pedalom, ali je zauzeo treće mesto i jako smo zadovoljni, s obzirom da je ovo tek početak. U narednom periodu nas očekuju još neke trke, već za nedelju dana je ovde kod nas u organizaciji biciklističkog kluba Jednota, na Jednoti isto takav ciklokros, zatim Novi Sad i tako dalje, pa sve do državnog prvenstva.